Dobar dan, dobrodošli na ovaj kanal, kanal kuvanja, kanal spremanja, kanal mešanja. Hvala vam u stvari što ste na mom kanalu. Evo, danas ćemo kuvati. Da li to voli ili ne, mora se kuvati, mora se jesti kuvana hrana, ako ne zbog nas, onda zbog dece. Evo šta ću ja danas spremati, to je jedno varivo od sočiva ili kako ga još neko zove leća. Postoji crvena, zelena, crna, brown, znači nekoliko vrste leće postoje ili sočiva. Jako je zdrava, izuzetno, da ne spominjemo koliko je i ovaj sama je hranljiva, je proteinski naboj, jedan veliki poput pasulja, a pored toga ovaj, dobra je i za, ovaj, za razne bolesti kao što je holesterol, dijabetes i tako dalje. Ko želi da sazna, može da se informiše zašto je sočivo dobro i da ga treba bar nedeljnom jednom jesti. Evo, ja ću spremiti varivo. Ne znam da li vi tako spremate, da li vi tako kuvate, ali ja u mojoj kući kuvam na nekoliko načina sočivo. Spremam kao čorbicu, spremam kao varivo, spremam kao salatu, kombinujem sa drugim namirnicama i ispadne jako fino. Prvo što ću uraditi, ovako, ja tu imam negdje oko 300 do 350 grama, toliko je nama dovoljno sočiva i imam povrće. Imam celera, ovako dva parčeta, paškanat, imam jednu šargarepu, prazi luk i crni luk. Imam beo luka, bibera, soli, vegete, normalno ulja i par kobasica. Dva para u stvari kobasica, znači varivo od sočiva ili leće sa kobasicom domaćom. Prvo što ću raditi, leće se vrlo brzo ili sočivo skuva. Za jedno pola sata je već kuvano. Ali ja ću prvo malo prodinstati svo ovo povrće koje imam. Pa ću onda dodati i zajedno kuvati sa sočivom. A kobasicu ću dodati negdje pred sam kraj, jer kobasici ne treba mnogo. Tako da prvo što ću raditi, znači da naseckam ovo povrće koje imam. Da naseckam povrće i da ga ispržim. Znači svo ovo povrće ide na dinstanje, a posle zajedno na kuvanje. Evo, kao što vidite, ja se nisam trudila da mnogo usitnim povrće. Vidite, šargarepu na krugove, paškanac, celer, crni luka, nije to baš nešto sitno sa seckanom. Dodat ću jednu čašu vode i dodat ću ulja i stavit ću da se lagano to povrće izdinsta, pa više od pola. Evo, kad se povrće napola izdinstalo, prethodno oprano sočivo nalijem otprilike sa jedno, dve do tri, ovako čini je litar do litar i pol vode. I ovo povrće ću dodati u sočivo. Ako neko voli da ima kiselkast ukus, može dodati sos od paradajza ili paradajz iz flaše, ili sveži paradajz narezan, znači zavisno kad se kuva, u kom vremenskom periodu. Ja ovog puta neću dodati ništa, skuvat ću ovako varivo od sočiva sa kobasicom bez dodatka, znači paradajza, i nastavit ćemo normalno kuvati poput pasulja. Znači, ne na jakoj vatri, malo
da je tiša vatra i kuvat ćemo jedno možda pola sata, vidit ćete kad se raskuva, kad bude kuvano, znači onda ćemo dalje zapržiti, ali pošto smo ovdje pržili, znači ima ulja, dodat ćemo suvu zaprašku i normalno dodati kobasice, začiniti i tako redom. Znači stavit ćemo da se sada varimo. Ovako, pošto je sočivo ili leća skuvana, što možemo i da vidimo, evo ovako, da je povrće i sočivo skuvano. Zapršit ćemo tako što ćemo uzeti jedno dve kašike brašna, znači suva ili lango zaprška, jednu kašiku aleve paprike, možete slatku ili ljutu kako god volite. Ovako. U to ću dodati jednu punu kašiku malo više vegete, jednu kašiku soli, malo bibera, i dodat ću lagano jednu čašu vode. Sve ću to lepo umutiti, razbiti sve to brašno da nema grudvice, normalno jalovu papriku i sve te začine, pa ćemo posle kasnije probati da li još treba soli ili začina ili bibera, šta već želimo da dodamo. Kad smo sve ovako to dodali, možemo dodati kobasicu. Pojačati malo temperaturu. Kada smo sve to dodali, dodat ćemo parčiće kobasice, evo ovako izrezane da je one se malo, mada su one dimljene, ali su sveže kobasice, da se dok se malo ukuva brašno i ovi začini, da se ta kobasica, njoj vrlo malo treba i ona ukuva vrlo malo, i onda ćemo dodati beo luka, možemo da sitno se seckamo, a možemo i da kroz presu izmjećimo beo luka i tako dodamo. Nekoliko čena samo belog luka, možete dodati list peršuna, celera, šta god volite. Ja sam dodala bibera i belog luka i neću dodavati više ništa. Pustite još jednu desetak minuta, sve povremeno promešajte da ne bi brašno spalo na dno, da ne zagori. I naše varivo od sočiva ili od leće. Evo našeg variva, gotovo je. Evo kao što vidite, predivno izgleda. Varivo od sočiva sa kobasicom je i zaista predivno, pored toga što je zdravo i hranljivo, pored toga je i ukusno. Još ako se evo ovako doda još povrća, bit će stvarno jedan predivan ručak. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj moj predlog za današnji ručak ili neki drugi ručak. To je bilo to za danas sa mog kanala. Vidimo se u nekom drugom videu sa nekim drugim receptom, a do tada prijatno, pozdrav i ćao!